Hidroelektrana Pirot danas je obeležila 29 godina rada i postojanja. Do sada je ostvarila više od 70% godišnjeg plana proizvodnje. Jedna od novina koju će elektrana sprovesti u narednom periodu jeste ugradnja signalizacije za obaveštavanje stanovništva o otvaranju ustava na ispustu u Nišavu. Na konferenciji povod ovog značajnog datuma prisustvovao je i Milorad Grčić, vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Elektroprivrede Srbije, koji je čestitao veliki jubilej svim zaposlenima ovog preduzeća. 29 godina nije mali period, daće Bog, dočekat ćemo i 30. jubilej postojanja hidroelektrane u Pirotu. Hidroelektrana u Pirotu koja je nastala na neki način, malo pre Ljuba i ja pričamo, na neki način možda i Božjom voljom, a i nečijom vizijom pre te Božje volje, koliko sam ja informisan, 60. godine prva ideja o gradnji ove hidroelektrane je od strane inženjera formirana, a 3 godine kasnije imali smo nesreću da je celo brdo kliznulo i jednostavno uputilo ljude da treba ovde da grade ovaj objekat. Objekat hidroelektrane Pirot 2x40 MW. Zadatak hidroelektrane Pirot je da odgovori zahtevu dispečera Elektroprivrede Srbije. Grčić kaže da je do sada više od 3 milijarde kilovat sati struje proizvedeno. Veoma važna tačka u onih 30% koliko Elektroprivreda Srbije ostvaruje proizvodnju iz alternativnih izvora energije. Dakle, Elektroprivreda Srbije je koncipirana tako da 70%, oko 70% u zavisnosti od hidrologije, dakle oko 70% proizvodimo iz termosektora, a oko 30% iz hidrosektora. Neko ponekad kaže ova je hidroelektrana manje važna, a ona tamo je više važna. Ne, svaki kilovat koji Republika Srbija proizvede, nezavisno od bilo koje druge zemlje, je zlatan kilovat. Posebno je važna proizvodnja u hidrosektoru. Važan je svaki kilovat koji Elektroprivreda Srbije proizvede u hidrosektoru. Zbog toga su, kako kaže Grčić, u hidroelektranu Pirot u poslednjih nekoliko godina uložena značajna sredstva. Uložili smo do sada oko 250 miliona dinara, dakle do 2019. Preciznije, ta sredstva su ulagana između 2013. i ove godine. Za ovu godinu planirana sredstva koja trošimo ovde u Pirotu su oko 125 miliona dinara, dakle preko milion evra. Uložili smo nešto ispod 3 miliona u distributivnu mrežu, u napojnu distributivnu mrežu. Naravno, sve to nije dovoljno sve dok naš poslednji potrošač ima problem sa snabdevanjem električnom energijom, sve dok naš poslednji potrošač, bez obzira da li je to individualno domaćinstvo, mala privreda ili fabrika, sve dok bilo ko ima problem, mi nećemo biti zadovoljni, nećemo prekinuti ulaganje. Po završetku konferencije organizovan je obilazak mašinske hale i centralne komande hidroelektrane Pirot.